postoji prilika, da postoji mogućnost, da se želi veoma pozitivan signal da, da je takav skup u Beogradu moguć i da može da se organizuje na miran i, i dobar način. Lično ću naravno podržati organizovanje Prajda i dakle, sama nedelja, koliko sam razumela, nikada nije ni bila toliko problematična, već upravo sama šetnja dakle, tog dana, tako da mi smo već započeli neke korake u razgovorima sa predstavnicima LGBT zajednice i ja očekujem da ćemo uspeti ove godine to da uradimo.